Najprej da kažem da sam zadovoljan vrlo dinamikom radova. Kao što vidite, na ovoj strani je već trg maltene gotov, a obići ćemo i deo radova gde se priprema popločavanje. Radit će se negde oko 4000 kvadratnih metara i na taj način ćemo spojiti beli i crveni trg sa ovim delom trga koji je bio u dosta lošem stanju. Ploče su bile izlomljene, ljudi su imali problema i kad šetaju, rasveta i kišna kanalizacija nije funkcionisala na najbolji način, sada će sve to biti promenjeno. Dakle, osim parternog uređenja i kišna kanalizacija, rasveta, mobilijer, to znači neke klupice, pokušat ćemo i radit ćemo to da pripremimo ono što nas očekuje u narednom periodu, to je rekonstrukcija doma vojske, dakle radovi oko doma vojske što tiče takođe nekih radova vezanih za kišnu kanalizaciju, za kanalizaciju uopšte. Ja mislim da je ovo vrlo dobro, dobro što smo uradili. Uvažili smo i primetbe ugostitelja, tako da smo i produžili njihovu radnu sezonu, našu građevinsku sezonu smo smanjili i pod većom dinamikom i pritiskom radimo, jer na kraju krajeva može da se dese i kiša i kišni dani pa da se sve ovo produži. Inače, rok je 60 dana, radi firma Transkup iz Paraćina. Ono što je takođe bitno da se kaže, ovo je novac koji smo dobili, ako sećate, krajem prošle godine od Ministarstva financije na predlog predsednika Republike Aleksandra Vučića, dobili smo 60 miliona dinara i mi smo tih 60 miliona iskoristili da rekonstruišemo deo trga za 36 miliona i da rešimo prema Toplom dolu klizište u iznosu od 24 miliona dinara. Dakle, to je direktna pomoć Republike, jeste preko našeg budžeta, ali evo rešavamo dva neka ne problema, nego dve stvari koje su nam bile potrebne za grad preko tog novca. Dodatni novac investicije, mislim da ćemo u 2022. godini ostvariti saradnju sa nekim ministarstvima da mimo našeg budžeta uradimo na gradskoj infrastrukturi još nešto što je potrebno, a uvek ima mnogo posla.